Claus, mamma mia, stai qua. Dai, pare! Finisce dove? Come linea? Ma... Oh, вот поставили гумалинию. И он осипел. Я попробовал. Не, сам алцо видео сам там. Пожалуй, да. Ой, да, шумак. Вот оставь. Еще оно, гости у нас. И как, знаешь, так вот гумалинию с оготками заливаем пивом. А, я. И как там белый, знаешь. Mislim da smo od papka, jedno, bilo je tako, 3-4 papke, onda više nismo mogli papke, bilo previše, tako. Ne znaš kva je adut. Ha? Ne znaš više kva je adut. Da, da, adut. Kva je, kva je. Ne pratiš ko šta baci, služiš. Ti si ti na stanu, još imaš? Ja sam na stanu u Dubrovniku. Daleko, da. Daleko, ja imam od Dubrovnika do Save, fino. Jedno. Brutu. Zakaj si tako daleko? Nisam dobio doma ove godine, zadnje godine. Kako to? A zato što je mama dobila posao i onda sad prelazim granicu primanja. A inače bi dobio po svim, znači. Da. Mislim, imam i stare kao i branite, to mi isto ono, automatski i sve, znaš. Ali kao prelazimo primanja za nekih koliko, 70 i nešto kuna sam dobro ono primanje. A je, i koliko je dom inače? Dom je 300 kuna. 300? A koliko ovako plaća sad? 1000 kuna po sredici. Je, pa sad je puno više. A zadnja godina? Da. A i strpit će u jednu godinu, znaš. A i znaš tako zadnju godinu imam toliko prodavanja, pa onda, znaš. Na primjer, ovaj zadnji tjedan sam imao, ima samo friju. A šta nisi mogao naći negdje na Jarunu? Pa mogao sam, ali ovaj mi se čini ok, 1000 kuna. Da. Reže, platio se sad. Mislim, liježi se mi, evo sad sam malo više, sad zima, ono, pa sam malo više pozivio. Da. Koga bila? 400 kuna. Čao, da. Opa, opa! Da. Da. Sve je dobro. Da. Inače je bila tako, 200 kuna, 200 mi sitni. To je okej. Okay. Kaj je stan? Da, stan.
Ne, šta, ima, glosava, šta? Slovenska glada. Da. Ali imaš putova do Save, da. Pa da. Koliko ti treba? Ja mi jedno. Pa jedno, 50 minuta. Pa da. A znaš da ti daj cura smo tu. Mi zajedno smo na stanu, znaš. I onda ovaj, imamo auto. I onda, a dobro, znaš tamo negdje na posao, pa ostavim njoj, znaš. Da. Ali znam neko će zaletiti auto, pa mi onda znaš. A ti je brzo, brzo, da. A slušao, ona radi. E, ne možeš provjeriti, borilište 30 i... Ovo borilište borba 38. Da mi Katja Barić ima borbu, navodno mala kao nije došla. Nije došla, da? A, dobro. Dobro, jel ti moram trebam boći došla borilište ili ne? Ma ne, ne. Kaj se tu sad izdešavalo, nemam pojma. Ova skinula, ova je ova rupio šako, ova je noga mrgla i on je skidao tri gola. I dala mu je ovaj... Ok. Kažem ti, za nas dvoje. Da, nas curom se. Da, da. Ona je Zagreba ili iz... Iz Ivankova, to ti je ovaj selo do Vinkova. Aha, pa dobro, fina. A ona tu radi kaj? Ona je tu na zamjenu. Ona je isto učiteljska, prvo četvrto. Ma fino, fino. Ajde se ne žak, dobro mi. Ja nisam. Znam se šta je. Da. Navikao sam već. Što bi voda kada da je po tebi pobjutno. Nije, ne? Na primjer se bilo nije. Nije. Ali udario sa duplem u jaje. Ozmio. Je to baš ono... Solidno, ne? A na ovom europskom studentskom prvenstvu... Da. Me je pogodio sa zadnjim kružnim u ruku kad se pokazao palio. Isuse, znaš kako me, ovo je to plus kategorija. Da. Je,